Kako selektujete? Kako selektujete? Da li ga nekad kažete imate autocenzuru? Ja selektujem karikature, meni je najvažnije, znate, karikature kao jedan vodeni cvet. Ona živi jedan dan. I tog dana, ako je recimo događaj tog dana i sutra dan ja objavim karikaturu na tu temu, onda je ona najubojitija. Znači mora bude aktuelna. Jeste, onda je aktuelna. I onda posle 2-3 dana ono se već zaboravi. Znate, kažem, karikatura živi kao vodeni cvet. Ali opet taj cvet može da se osuši pa da se napravi neki herbarijum. To je tačno. Kad se vratite 20 godina unazad... To je tačno. U tom herbarijumu, to ste mi dobro da ste mi dali taj šlagvot, u tom herbarijumu, koji ja naravno negujem i čuvam, su svi ti likovi koji će tako ostati, mislim, zabeleženi. Upravo to. I oni neće ostati zabeleženi sa nekim drugih fotografija, nego baš sa karikatura, kao što su u ostalom u čitavoj istoriji Evrope svi ovi diktatori koji su se pojavljivali i koji su bili zločinci i tako dalje, i koji su završili na sud, mislim, koji su osuđeni. Oni će biti tako zabeleženi kao što su ih nacrtali karikaturisti.